Pa da, ja sam odrasla do duše na selu, ali onda smo se upoznali, ja sam tako prešla u grad i eto tako sad smo zajedno 7 godina. Ja sam čitala do duše da je to krizna faza za jednu vezu, upravo ova sad u kojoj smo mi, i onda smo eto rešili da dođemo kod vas. Jasno. Andrija, koliko godina imate? 36. U stvari sad će 37, skoro. Dobro. I čime se bavite? Pa ima svoju privatnu firmu kao generalni distributer ili zastupnik. Dobar, nije važno. Razumem. Andrija, da li imate puno posla? Previše. To je toliko posla. On ne stiže, ne može da spava. On je zato fizički odsutan, a mentalno da ne kaže. Znači, karijera vam je bitna? Oho, da. Da. Da, jedno veliko da. Anđelka, molim se. Zašto ne dozvolite Andriji da kaže svoje mišljenje? Pa zato što on ne zna šta misli. I tako, ljubavi. Evo, recite, šta vidite na ovoj slici? Dobro. Ja vidim kao zamak neki. I evo su ove dve kule i zastavice kako vijore. Da. A ti, Andrija? Čekaj, ne, ovo je u stvari, vidi kao Mađarska. Znači, Mađarska, evo je Budimpešta i evo ga Dunav kako plovi. Dobro, i ovo je rat. I ovo ovde se svi ljudi pali oko. Andrija. A če ne, ovo možda bude i onaj, znaš, onaj ljubavni film što volimo da gledamo, ono, ljubavna priča. Jeste gledali to? Znate kad ona devojka je bolesna i umira od raka, a ovaj dečko je tu s njom u tom trenutku? Evo je, ovo je ta glumica, ovo je Ryan O'Neal. Ovo je taj rak. Dobro! Andrija, ti sad. Ja vidim mrlje od mastila, baricu nafte i zgažena buba. Sad ćemo da igramo jednu igru. Laka je. Igra asocijacije. Ja kažem reč, onda vi kažete prvu reč koja vam padne na pamet. Počinjemo. Muzika. Kafana. U očima krijem tugu. Molim? Hašim Hučo Hoki. Žuto. Toma Nikolić. Kinez, izvini. Ljubomora. Seks. Avion. Trambolina. Crkva. Spavaća soba. Dete. Sreća. Obaveza. Sebičnost. Zaluđenost. Neodgovornost. Neodgovornost? Samoživost. Sebičnost. Dobro. Idemo na sledeću reč. Nežnost. Andrija. Anđelka. Da. Ali dobro ste da rekli, mislim, kad pričate o tome, da to sad vidim. Da li želite decu? Ne. Da. Od kada ti ne želiš da imamo dete? Od rođenja. Pa zašto si mi onda rekao pre neki dan da želiš? Pa da bi prestala da me zlostavljaš pitanjem, eto zašto. Aha, znači ti to često radiš? Vrlo često. Andrija, a zašto ne želite decu? Pa nije da ne želim dete, mislim, želim ja dete, nego neću da srljam, mislim, otko znam, nisam spreman za to, dete malo, to se zavuče, to posle moraš da tražiš. Nisam, nego ja neću da, mislim, sve će se to desiti kad tad i onda ja ne bih prosto da žurim. Ajde tako kažem. Kakav si ti lažov i manipulator i kukavica. Izvini, sam još nešto što nisi rekla, jesi zaboravila nešto? Dobro. Anđelka, a zašto vi želite decu? Pa zato što mi je to mnogo važno. Zato što bih voljela da znam kako je to kad si mama i da stvorim jedan novi život i da imam jednog malog dečaka, samo mog malog dečaka koji bi tako ličio na svog tatu. Možda ipak devojčicu on bih želela. I onda jednog dana posle tog mog 5. rođendana moja mama ubacila slučajno mog medonju, centrifugu. Mislim, ja to naravno danas mogu sve da razumem. Ja shvatam da ono to nije namerno. To je meni bio poklon od mog tate, koji nije bio kod kuće.
Medo njega je menjao. Da, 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 razumem, razumem. Ali, volio bih da se vratimo na početno pitanje. Po kom principu ti i Andrija odlučujete ko i kada pere sudove? Volio bih da vidim kako komunicirate. Evo, razgovarajte kao da nisam tu. Tema je Anđelkin posao. Odlična izvolite, tema. Izvolite. Odlično. Hvala, doktore. Molim. Ove, daj mi ruku. Šta ćete ruku? Pa mi uvek tako se držimo za ruke ljubavi kad komuniciramo kod kuće. Ove, ok, idemo 3-4, sad! Znaš, ljubavi, ove, ja imam utisak da na mom poslu mene niko ne ceni dovoljno, da ja tamo ne mogu da napredujem. Pa promeni posao. Eto. Veoma dobro. Nastavite, nastavite. Aha. Ok, uvijek sam ovo ka meni. Tako, deo je zainteresovano. Lepo, prirodno sedi, tako. Ok, drugi deo, sad. Znam, ali možda to nije profesija za mene. Pa onda promeni profesiju. Pa da, ali možda je to jedino što znam. Pa ti upišeš školu pa nauči još nešto. Da, Andrija, ali mislim, u mojim godinama, mislim, pa kako bi to izgledalo da ja u mojim godinama odlazim u školu sad? Imaš večernju školu, pa idi. Pa da, ali možda u toj večernoj školi ja shvatim da je u stvari moj posao i moja profesija ono što ja najbolje i zaista dobro radim. Pa ti onda nemoj da menjaš profesiju. Odbog, što si iritantan toliko? Vidite koliko je iritantan, doktore. Mislim, ja ne mogu, on na sve ima odgovore. On sve zna, njemu je sve kristalno jasno. Ima, verujte mi, doktore, mnogo stvari u životu koje me neverovatno zbunjuju. Kao, na primjer? Kao, na primjer, ti. Izvinjava se. Mislim, izvinjava se. Voleo bih da popričamo o vašem seksualnom životu. Bravo, doktor, odlično. Samo pitajte. Dobro. Otprilike, koliko puta nedeljno upražnjavate seks? 17. 3. Dobro, ajde. Šalim se, malo sam pretvaral, ne računam ono kad, znaš, to ne računam. 3. Da li verujete u odanost? Pa naravno. Zar ne, Andrija? Doktore, odanost. To je nešto najbitnije. A gde najviše volite da upražnjavate seks? Ja svugde, svugde. Ali Andrija je stalno fazon, ono, krevet, spavaća soba, nije nešto maštovit kad je to u pitanju. Sa princesom, Anđelka. Pa dobro, ljubavi, tu smo kod doktora da mu ispričamo sve i on treba sve to da zna. Znači, doktor, on ima jednu kancelariju svoju koja je, znači, rođena za seks. Ona vrišti samo seks, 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 shvatate? Znači, on ima taj kauč koji je toliko udoban i dobar i ne škripi, ima te roletne koje mogu da se spuste, pa onda ono, muzikica fina, pa mini bar, da pacira na vrata, ono, ceo fazon do jaja. Ove, ali on neće. Pokušavala sam toliko puta i ništa. Oprosti, imam bronhitis ovih dana. U koje vreme najviše volite da upražnjavate seks? Noću. Danju, ja. Kako danju kad si danju na poslu, nisi nikad kod kuće? Pa to sam mislio, predstavite. Noću, ja noću... Doktor, izađite samo na trenutak. Nemojte, doktore, molim vas, izađite. Izađite napolje, doktore. Ja vas molim, doktore. Doktore, izađite napolje sada, doktore, molim vas, samo kratko, jedan sekund. Mi ću popričamo ovdje koje emancipovani ljudi. Ja te molim, doktore, ostaje ovdje. Andrija, molim vas, da li se bojite smrti? Strašno. Ne baš. Ja se strašno bojim. Mislim, jer život je tako kratak, znate. Mislim, ja znam da smo mi samo puki prolaznici na ovom svetu, ali mislim da mora da postoji neki razlog zašto smo svi ovde. Mislim, ba nemoguće da je sve to baš tek tako. Možda postoji neka misija za svakog od nas. Shvatate neki, kao neki sudbinski zadatak. Mislim, samo da se shvatimo, doktor, ja nisam religiozna, Bože, sačuvaj. Ali ja verujem, verujem da postoje zakoni kojima smo svi mi podređeni i koje mi ne možemo ni da dokučimo. Da, da. A šta ti misliš, Andrija? Šta? A ovo, aha. Pa, mislim da je život kod Disneyland. Imaš neke zabavne vožnje, imaš neke dosadne vožnje, na kraju ti više nije ni do vožnje. Da.
A šta je po tebi zabavna vožnja? Anđelka. Aha. Koja ti je dosadna? Jedna majka. Ajmo u Grčku. Ne možemo u Grčku. Ja sam tamo sa Markom pred raskid i to mi vraća emocije, ne mogu. Turska. E, Turska, to je dobro. Kako je Turska, ja? Fenomenalno. Ja bio sa Jovanom, bilo ludilo popo. Nećemo tamo. Što? Pa, to ti je bivša devojka i nećemo da idemo tragu. Bre, Anđelka, bio sam s njom pre 10 godina. Pa. Kipar. S kim si bio na Kipru? S kim majke mi? Andreja. Suzana. Sa Suzanom si bio negde, bilo gde. Šta ću, to je bilo pre 8 godina, tebe tad nisam ni znao. Ma ne idemo, nema šansa da mi se konobar iz Kenjave. Što si ti bre tako ljubomorna, to meni nije jasno. Dobro, čekaj, stani. Ajmo Egipat. Mirjana. Crna Gora. Anka. Sardinija. Verica. Dobro, Andrija, postoji jedna zemlja koju nisi razdevičio. Bugarska. Bugarska. A to s Vericom to nije bilo ništa ozbiljno. Ma jo, bez vas. Pa Sardinija onda. Misliš, a? Anđo, pa nešto razmišljam sada. Što ti i ja ne bi otišli razdvojeno na odmor? Zašto? Šta je bilo, ne voliš me više, jel? Ne, pa da ne zazemre, nego vidi i ovako nećemo da idemo na ista mesta. Majke mi, bolje da, a? Da, jeste, idealno bi bilo. Idealno da se razdvojimo u ovom trenutku naše veze, to bi baš nam pomoglo. Lepo, svako na svoju stranu. Što uopšte onda da idemo na odmor, koja je poenta? Pa da se ne bi svađali. Slušaj, ljubavi, bre, pa zamisli, ti odeš sama, bre, na odmor, ej. Pa možeš po ceo dan da se čvariš na plaži, pa možda piješ koktele, pa da šetaš pored mora, kejom i tako dalje, sve što voliš. Ha? A gde bi ti? Pa ne znam, ne bi ja daleko. Pa gde? Na Tajland. Ne. Što? Ne, pa ne može, pa ne, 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 ne. Ja mislim, ljubavi, da je Dubaj pravi izbor. Bila je Monika s posla, kaže da su tamo sve žene prekrivenog lica. Da, i? A ne bi se osjećala opušteno tamo. Dominikanska republika, šta misliš o tome? Podvođenje dece i maloletna prostitucija. Stvarno nemaš nikakav odnos prema tome. Stvarno nisam o tome razmišljao, majke. Brate, mala? Kriminal i nasilje na ženama. Tunis. Terorizam. Kolumbija. Droga. Honduras. Malarija. Ja ne znam stvarno šta ti hoćeš. Meni je ostala samo Panama. U Panamu da idem. Da mi pada kiša svaki dan u Panamu. Pa gde hoćeš da te vodim onda? U Severnu Koreju, bre. Brojimo tenkove. Šta radi? Ajde, daj što. Nemaš više ništa? Nemam sunce, ostalo samo buljarice ostale. Šta ti je, bre, šta radiš to? Nema mi pasoša. Izgubila si pasoš, Anđelka. Tako, bila sam s njim u prodavnici. I to znači da sam bila tada u kaputu. U kožnoj jakni sam bila tada. Što si nosila pasoš u prodavnicu, ljubavi? Aha. Čekaj sam. Nije u kožnoj jakni, nije, dobro, nije. Nego je... U frižideru sam ga videla, da! Dođi, pasošu! Pasoše, javi se. Pasošu, nema ga. Nije, možda sam... Jesi mi video pasoš ti? Ja, ako nije u frižideru, ljubavi, ja ne znam da je stvarno. Možda ga je ukrala Cija, možda nas špioniraju. Čuti, bre. Ne, ja samo da ga nisam bacila sa džubretom i onim iz frižidera. Pa ne, ti samo sedi, molim ti, nemoj da mi pomogneš ništa, lezi, bolje, hoćeš kaficu ti... Znam, znam! Jo, našla si ga, gde? U veš mašini. U veš mašini se našla pasoš. Jao, mua. Pa tebi je lična karta onda u klimi. Joj, čuti, bre. Presakla sam. Dejim to. Joj.
Ajde da se spremam. Tebi istekao pasoš? Šta, kada? Kada mi istekao? Pre par meseci. Ma šta ćemo da radimo? Kraljice! Šta ćemo da radimo? Kraljice! Šta ćemo da radimo da pokušamo da dobijemo novi? Jel imaš ovu, kako se zove, izvode iz matične knjige rođenih? Gde ti je to? Imala sam kad sam išla kod Sneže na pedikir. Gledajte, kad sam imam Snežu. Moje japanke za plažu, da li si vidio negde? A šta misliš, Anđelka? Nemaš se koga da pita, baš super. Ljubavi si bila ma... E, nosim rekete za badminton, može? Anđelka, uplatili smo hotel, bre, all inclusive, bog oca para sam dao, valjda imaju rekete za badminton. Dobro. Ljubavi si bila ma... Nema mi nigde fena onog malog za putovanje. Jesi ga vidio negde? Ili u zamrzivaču ili ostao na lefkadi od prošle godine, bre, ostavi me ženo na miru više. Ljubavi, ti si bila ma... Molim. Ponuti za more, a? Može, naravno. Kako se baš zove onaj sajt što smo prošle godine preko njih rezervisali? Jel mogu ja da... da to... Zato što, pa ja ti kažem, ovo je moj kompjuter i onda ću ja to lakše, veruj mi da... Ne, evo, ja ušao sam, čep. Zašto vole da stikaju svi do peta na plažama? Jesam, a? Sramota, bre, bre, to su ti ovi, bre, reality... Ima neka... Nudistička, a? Plaža. A, ljudi yes. Su. Ja? Pa nema negde muškarac. Kak reklama za silikone, šta je ovo? Vidi stvarno. A ovo je stvarno užas. Majke, ovo je stvarno mota, bre. Pogledaj šta radi. Bože, vidi ovo kako da je balon veliki s helijumom. Ovo nije žena, šta je? Bradavica, pa još ih probušila sa onim. Pogledaj, drži ono ko za ono za... Znaš ono što... Kako sam ja došla uopšte da ovo što? Jel mogu ja da uzmem, molim te, samo da ti... Ne, čekaj da vidim, stani, ne znam šta je to. Kako sam došla tu, šta je to? Pa zato što klikćeš po internetu i onda ti se pojavljuju ovi... erotika ta i... I to? Nisam kliktala uopšte po internetu, nego sam ušla na poslednju stranicu koju si ti gledao. Ja, čekaj, ja to nikad nisam gledao. Ja nikad u životu to nisam gledao. Ja ne, veruj mi, ja samo tu čitam neke odnesne. Ja to nikad nisam gledao. Jel to misliš ti da mene neko hakuje kompjuter? Ti si... Ma, ja ne odnosi... Ti si bre svinja od čoveka. Svinja! Mene neko... Ja s tobom treba da grokćem, a ne da pričam. Što je dobro vam veđe lozanja. Hvala. Ste dobili našu razglednicu? Ne. Mislim da nismo. Možda još nije stigla. Možda nije ni poslat. Možda si u pravu. Veruj mi, ona samo ovo i radi. Ne pošalje stvari koje treba da pošalje, ne uzima stvari koje treba da uzima, ne kupuje stvari koje treba da kupuje. Eto, tako. Jesi li probao lazanju? Je, nisam još, ali... Aj, baš me zanima tvoje mišljenje. A, sad ću ja, pošto čekaj malo da se stisne, znaš, da taj... Da to sve... A požuri malo, ohladit će ti se. Ne, pa hoću, volim ja sa salatom, ja volim dosta... Volim dosta da... da a, kako lepo sad... Šta radiš to, bre, Anđelka, bre, vidiš da jedem ovdje? Sada im što sam napisala. Ćao, drugari, ovdje nam je super, more je toplo, sunce sija, osim malih stomačnih tegoba i toga što sam izgubila kreditnu karticu, nemamo drugih problema. Da, dobro. Sad. Volimo vas.
i ljubimo. I jedva čekamo da vas vidimo. E, tako ću. Da vas vidimo. Da vas vidimo. Izvali. Jo, čekaj. Ajde, potpiši se ljubavi ti, tu da je pa da im dam. Što ti je, Anđelka, bre, pa nije ovo virman? E, dobro, super. Evo, izvali. Ja. Markica. Markica. Aha. Izvolite. Hvala. Wow, kakvo iznenađenje. Baš je dobra lazanja. Žena, gledaj šta ti je, ručkaj. Angie, baš si divnu boju dobila, onako zdravo belu. Pa hvala ti, zato što sam vodila računa. Moraš mnogo jelo da vodiš računa, ne može to tek tako, razumeš? Znači, ritual. Čim se probudiš ujutro, lepo celo telo namažeš, onako jako utrljaš, 30 faktor, a onda ove glavne stvari, znači vrat, ruke, noge, to obavezno 40. E onda ove sitne stvari, to je cakica, laktovi, kolena, zglobovi, razumeš, sve to sa 45. Pa reci mi, na bazi aloe vera. Obavezno, obavezno. Pa jedino stopala. Stopala vodootporna, zapamti. Vodootporna kremica, 29 faktor, to je dovoljno. Šak je 20, onda ovo između 35, jako istražiš, pa onda s unutrašnje strane moraš peškiram da obrišiš da ti ne ostane, to može da ostane tako tamnije. Oko oči obavezno 40, sa vitaminom E, celo lice, onako dobro, čapaš. I iza ušiju 72. To niko neće da ti kaže, ali ja. I onda možeš slobodno na plažu, jel? Ne, ona kad završi s ovim mazanjem, onda je vreme za večeru, razumeš? Aj mi, hoćeš još da ti sipimo gulaš od Lebebrija? Ne, ne, dosta mi je, jeo sam puno i... Probaj. Ćemo da gledamo sličice? Hoćemo slike! Sa mora slike, da viš? Evo ga, tararara! Ovo je, ljudi, more. Jao, što more. Je divno, daj mi da pogledam. Preljave su ti ruke, preljave su ti ruke. E, ovo nam je hotel na samoj plaži. 5 minuta od plaže, znači je bilo, išli smo peške 5 minuta, ali ne. Blizu je bio plaže, baš blizu plaže. Uglavnom, onda smo u sredu iznajmili motore i sve obišli. Ne, bio je utorak, ali nismo motore iznajmili, nego skutere. Ne, bila je sreda, zato što su nam da smo u nedelju stigli, smo imali 2 dana na plaži, smo bili po cijelu dan. Ne, 2 dana smo bili na plaži, smo bili 2 dana, onda smo otišli, u četvrtak smo otišli na krstarenje. Ne, ne, jeste, mi smo hteli da idemo u sredu, a na kraju smo otišli u utorak. Ne, nismo, nego u četvrtak smo otišli, smo u sredu, u četvrtak ti nisi mogla, zato što si imala proliv. Jer znaš da si kenjala, da si... Dobro, imala sam te gobe neke u sredu popodne, je to bilo, jer onda mi je posle bilo lakše i onda smo sutradan mogli da idemo obilazak ljudi. Iz 18. veka, ruševine. Angie, pre drugari, pobogu, mislim, toliko su divne slike. Yes. A ko je slikao? Ja. Anđelke, sam ja imao fotoaparat, jesi si vidjela da sam... Ti nisi želao da nosiš svoju torbu sa fotoaparatom, ja sam onda nosila. Da ti prebacim na Viber, ja sam ti to posle prebacila. Prebacivao sam iz mog. Iz tvojeg telefona, u tvoj telefon sam prebacivao. Je to to? Anđe, pustite vi nju. Odličan vam je gulaš. Uuu, vidi kako stoji ova kašikica, bok te to. Fenomenalno, čija ova ideja, ajde, šta misliš? A šta je ovo unutra? Tapioka. Aha, meni izgleda kao mozak od babuna s pomorandžom. Ja, pretresali nas na carini. Ma daj, ma nema šans. Ja, mora da je bilo traumatično. Kao u onom filmu Ponoćni ekspres. Još te, to dobar film, odličan. Ljudi moji, šta je ono uradila na carini, ja to ne mogu da objasnim, bog, bog ovako. Ona je na pitanje koliko nosimo keša sa sobom napisala 4 različite cifre, ovi ga su pogledali, nismo ovdje vjerovali. Pa dobro, okej, ja sam malo slaba s tim računanjima, ali ljudi, realno je problem, znači prvo imaš njihovu valutu, pa onda sve to pretvoriš u evre, ili tako? E onda ja to sve pretvorim u dinare da bih videla koliko je to mojih mesečnih plata. Jeste, ona je hodajuća menjačnica. A vidi, slušaj, Ana, slušaj, a ove parfeme je prijavila ko alkohol. Zapravo, parfeme ima alkohola. Ja se nikad toga ne bih setio. Ne, pa ko bi se toga setio, to znači, nikad nikoga setio. Na pitanje imate li kod sebe vatreno oružje, ona je ovo zaokružila da. Juž, nešto. Pa kupili smo u Duty Free Shop ove mirišljave sveće, pa sveće. Da, ona mislila čovjek uzme mirišljavu sveću i mirisom ubije nekoga. Čekaj, čekaj.
jesu li vas kaznili, a? Ma jo, bre, nismo imali ništa kod sebe, par nekih majica, neke gluposti što je nakupila. Jao, dobro me seti, kupila sam vam poklončiće! Ne, divno! Jesi spremna? Jesam. Evo ga, poklončić. Jao, divno, kamen. Da, ali sa ovog arheološkog nalazišta koje smo obišli. Ona se sagli, podigla ga sa zemlje. Stvarno? Ne, dobro, to zvuči tako, ali vidiš ove sve rupice, ovde pukotinice i negde što je zagrebano, to je možda davno nekad uklesao neki sveštenik Inka. Pa možda. Možda i Inko lično. Hvala. Molim. Daj mi nemoj poklon. Žmurite. Zašto? Žmurite, tako iznenađenje, ajde. Dobro, evo žmurite. Ne vidiš? Ne. Peđa, ne gledaj. Na. Pošto ti voliš lepe i fine stvari, ja sam ti kupio jednog divnog meksičkog domoroca figuricu. Izvini, stvarno, ja to ne mogu da prihvatim. Što? Zato što mislim da je to vrlo ponižavajuća reprezentacija jednog južnoameričkog muškarca. Ma, ajde, bogati što, vidi kako su ga fino napravili, ima, vidi koliki mu je pevac. Vidi, staviš ga na televizor, ima ti kukuriče svaki dan. A, voliš ti, Fećko, moj mali, voliš ti to, je? A, moja mala iz Meksika. Vidi ti se, desna ti... Dobro, ljubavi, čekaj. E, drugari, mi smo hteli nešto da vas pitamo. Eto, Feđice i ja smo razgovarali i razmišljali i mislimo da bi bila fenomenalna ideja da iznajmimo kolibu na selu samo za nas četvoro. Da! Da, šta misliš, Andrija? A zašto da ti kažem, ljubavi, vidim... Znajde, pa bilo bi zabavno. Našli smo nešto na Staroj planini, kod Zavojskog jezera. Prelepo izgleda. Dve spavaće sobe, kamin, balkon, imamo i čamac ako budemo hteli da se provozamo. Skinuli smo slike, vidim. Kaži, dobro. Ljubavi, vidi kako ovo izgleda fenomenalno. Fantastično. Jel Daža je divno? Vidite, mi smo slobodni celo leto i bit ćemo tamo sve vreme. Radit ćemo odatle ako bude neophodno. Ljubavi, kaži da, kaži. Ne, samo da vam kažem jednu stvar. Ja sam slab s planinama. Ja na planinu ne volim da idem, imam i onu alergiju i ono, da ste nešto našli u Vojvodini, ne znam, Beočin, Titel, nešto. Pa ja sam i o tome razmišljao. Našli smo nešto i na Paliću. Ma tamo je možda čak i lepše. Evo vidi, vidi se. Ma neverovatna lokacija, pazi. Mislim, toliko je lepo, na samom jezeru. Ali ovi ljudi kažu da ipak moramo da potvrdimo do sutra zbog rezervacije. A? Ajde, sad samo tebe zavisi. Pa, u subotu se zezemo! A šta je u subotu? A? Ti ne znaš što je u subotu? Zar nije vaša godišnjica? Godišnjica? Anđelka, šta nam je u subotu? Stran te bilo to me pita. Godišnjica, bre! Kog datuma je naša godišnjica? U subotu? Datum pada u subotu. U subotu kad kupim nove, ne vidit ću koji je datum. Aha, znači znaš koji je datum. Kako ne znam? Znaš koji je dan bio kad smo se prvi put? Kresnuli prvi put. Kako da ne? Ja stvarno ne mogu da verujem. Koliko dugo smo zajedno? Ti i ja koliko smo zajedno? Ti mene pitaš ti i ja koliko smo zajedno? Koliko godina smo zajedno, Andrija? 6 godina? 7. 7 godina? Zajedno ste od 24. avgusta 2008. godine. Tako je. Pa šta sam nosila prvo večer pre nego što si me skinuo? Deću, ovaj, nosila si onu haljinu. Ja, Andrija, možeš li malo uopšteniti? Pse! Kakvu konkretno haljinu? Haljinu, sećam se tačno. Jao, kad se setim prvi put, ti onako ideš prelepa. Prelepa. Ja te gledam ko neki labud. Haljinu sa tkaninom nekom. Od tkanine haljinu. Konkretno kakvu haljinu? Da, bre. Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld. Kako se sjećao svega? Sjetio! Svega se sjećao svega! Ona je pametna. Glava sve pametna. Viš koliko sve pametna? Ja sve datume pametna. Ti si lud.